Ja mislim da on mora da ode, mislim da je on simbol ovog sistema i čovjek koji je postavio sve, koji se razume u sve, koji rešava sve, ona nevidljiva sila koja se pojavljuje nijotkuda. Tako da to mora da postane cilj ovog protesta. Cilj ovog protesta mora da bude ulazak tužioca u zgradu Nadića u Vencu. Pošto se radi o čovjeku koji krši ustav nekoliko puta dnevno, koji će sve živo zameniti, sve uraditi da ostane, ja mislim da je on glavna meta. Šta bi za vas bio njegov uspeh, a šta bi bio neuspeh? Kako mislite uspeh protesta? Pa ovo što sam vam rekao, uspeh je da taj čovjek, hvala Bogu, ostane živ i zdrav i da bude sankcionisan za sve ovo što je radio tokom ovih godina, za sva nedela, za svo nasilje koje je proizveo, za svu klimu lošu koja je proizvedena, za sve žrtve koje su nastale iz njegovog režima, za oludilo na ulicama, za oludilo u školama, za... Mislim da je to... Pa jel mislite da je to sad ovo vreme? Da je gotovo? Pa, nema više šta se čeka, znate. Ja imam 56 godina. Nema više šta da izgubim, stvarno. Okej. Imam. Imamo svi, jel da, ali ovo više nije život. Ovo je jedno životarenje ne radi se samo o radosti koju sam pomenuo da nam je ukrao. Mi nekako živimo život čekajući da se nešto desi. Mi uopšte ne živimo život, u stvari. Samo čekamo neko čudo da, ne znam, se on povuče, da ode, da odleti, pa će onda kao biti bolje. Neće. Neće. Izgleda ćemo morati to nekako sami da doteramo do kraja uz sve neke pokušaje i razvodnjavanja kako prošlih, tako i ovih protesta, uz sve neka vređenja da zameriš li nešto opoziciji, ti si taj koji je rušitelj protesta itd. itd. Jel biste imali neku poruku za građane? Jel moraju da budu istrajni? Da ne nasjedamo više na ove provokacije, da ne uzvraćamo na uvrede ovim gospodi, ta dama koju smo čuli malo pre, koja je za mene rekla sam šljam i sve moje kolege, koliko ja znam, ona 30 i nešto godina jaše ovu državu, ne znam ni ko je, ni šta je po zanimanju i ne želim da znam i ne želim da uzvratim, bar ne medijski, nego tužbu. Mene to uopšte ne zanima. Ova količina ljudi koja se umnožava svakog vikenda ili petka, subote, nebitno, se više ne može zaustaviti. Čak i da se prekine u nekom letnjem periodu, u šta sumnjam da će se desiti, vrlo lako će se ponovo probuditi. Ako se ne probudi sama, probudit će vlast svojim nekim potezima, svojim nekim pucanjem u noge sopstvene. Tako da nema nastavka.